Nebojša počeo da kupuje sa Temua. Da vidimo šta je stiglo. Temuhol! Šta je to? Tiko je kabel za punjenje telefona. Dobro. To će Nebojša da odseče. Da izvadi, jel to si ti naručio? To je super za brzo punjenje telefona. Za brzo punjenje telefona. Po 90 stepeni. Ostavit ćemo cene. A da vidimo šta si naručio. Da vidimo. Wow. A kakve su to? Ne odseci. Aha, to je tako, odlično. Dobro. Da li su to takve čizme kakve si ti zamišljao? Da, to su čizme takve. Možete da ih uzmete koje imaju 50 grama jedna. 50 grama, čizme su vrh, čovječe. Evo druga. To kad se dobro namaže ovo dole, probat ćemo po ovom snegu pod hit. Probat ćemo po snegu pa javljamo, cenu ćemo isto da ostavimo ovde. Jao, to je moj paketić. Da vidimo šta sam ja tu poručila. Ide Božić bata. Znači, čim se dobije... Nosi hrpu zlata. Kad se dobije na Božić, znači trošit će se ove godine s Temua, ohoho. Aha, to je za aspirator. Otvori to. Otvori to, da, to je za, ne moraš u stvari da otvaraš, to se lepi na aspirator, evo ga. To se lepi na aspirator i posle se skine sa aspiratora da ne mora svaki put da se pere ona žica. I šta je to? To je sat. Otvori da vidimo sat. To je kloker. Pošto nam je crko da vidimo, mada sam ja gledala sam dimenzije, mislila sam da će da bude veći, ali ovaj je baš mali. I poslali su sat. Okreni da vidim, baš je mali. Ne znam koliki su mu brojevi, ali da li on radi samo ili radi na bateriji. Može i baterija, može i da se puni. Pa ćemo da vidimo, javljamo sve. Mazalnik i kesica. A ovo su mi, to sam kupila, videla sam negde na internetu da može da se okači daska. Daska za peglanje na to. Ovo je metalno, kači se na vrata. Da. I šta ima još? Da, ovde ću... Ovo je neka torbica. Ovo nije torbica, ovo se lepi na zid, ima još jedan deo, ovde se stavljaju one, pa se odozdo uzimaju, pokazat ću vam. Da li ovo ima? Da, ima, nego nije lepo namontirano, namontirat ću pa ću da vam objasnim šta je. Odličan je. On je mali, ali mislim da su brojevi odlični. Ako nam bude mali, mi ćemo da ga stavimo negde pa dok se napuni, pa ćemo da vidimo. Znači, broj je pogođen. Broj je pogođen, a ovako vidjet ćemo kako... Vidjet ćemo kako će da se ponašaju. Vrlo su lagane. Znači, vidjet ćemo. Toliko su lepe da bi ja čak sebi jedno uzela. Baš lepo izgledaju. Ako mu se to bude pokazalo kao dobro. Evo o čemu vam pričam. Znači, ovde se mi namerno nisam htjela da skinem ovo. I okačila sam dasku koja je, vidite koliko velika, znači skroz je velika. 3 sam kupila. Mogu da pomerim još malo tamo ako mi zasmeta. Ali odlično. To služi za to.
Si namontirao Nebojša taj sat? Pa evo, da naštelujem vreme, ali očekivali smo veći sat. Međutim, uopšte nismo pročitali tamo da dimenzije spišu da je 12 cm dugačak, Da, i da je stavit ću 3 sliku. cm širok i tako dalje. Znači, mi to očekujemo ono što mi zamislimo, a u stvari pišu dimenzije tamo koje su, od čega je napravljen, šta i kako, malo treba više da se pročita da bi sve to bilo kako treba. Tačno tako. I još jedna veoma bitna stvar koju svi mi zaboravljamo. Znači, imamo 90 dana rok za povraćaj robe. Bilo da nam se ne sviđa zbog veličine ili bilo čega, znači možete da vratite sve živo u roku od 90 dana, oni vam pošalju na mail, sve to fino, uđete tamo gde je chat podrške, oni vam pošalju na mail, pošalju vam onu povratnicu, ne morate ništa da čuvate, odete u poštu, sve je besplatno. Znači sve možete da vratite u roku od 90 dana. Tako da i ako smo pogrešili u nečemu, želimo da vratimo, ali mi ne želimo da vratimo, ovaj sat vidjet ćete bio je veoma jeftin, tako da nema svrhe vraćati ga.